Dobrodošli. Da li vas životne situacije vuku na sve strane? Otkriću vam moćne tehnologije za vraćanje reda u vašem svetu. U svetu koji se neprestano menja, kako da ostanete čvrsto na zemlji. Predstavljam vam lake tehnologije koje će transformisati vašu stvarnost. Moje ime je Svetlana Novak. Prenosim vam znanje o večnom životu, večnom razvoju i večno srećnom stvaralaštvu. U ovom klipu predstavljam citate doktora Grbovoja iz opusa Strukturizacije svesti i ovo je 19. seminar. Normalizaciju i stabilizaciju događaja, to može svako da uradi, pa naravno možete i vi. I predstavljam zakone veza na duhovnom nivou koje vi sami ustanovljavate. I po vašim zakonima koje vi ustanovite, događaji će se baš tako i desiti. Radimo učenje doktora Grigorija Grbovoja. Naša današnja tema je kako da normirate i stabilizujete situaciju. Dakle, citate dajem iz Strukturizacije svesti 19. predavanje doktora Grbovoja koje je on dao još 29.11.2001. godine, znači pre više od 20 godina. A pogledajte, ova znanja se još uvek ne prenose jer predavači ne znaju ovu materiju koja spada u najtežu materiju koja se tiče učenja doktora Grigorija Grbovoja. A kao što znate, da strukturiramo svoju svest, da nam daje odmah zdravlje, odmah večno mlado telo ili da nam daje odmah željenu sumu sredstava za život, to nije lako i zbog toga ni ovi seminari nisu laki, jer treba sve strukturirati, a za to je potrebno prilično dosta vremena. Naravno, ako se tome posvetite, onda ne treba dosta vremena, sve ide mnogo brže. Dakle, ovo 19. predavanje se zove Tehnologija upravljanja zasnovana na principima spajanja susednih frakcija informacije i plus on daje u ovom delu razdele učenja koje se tiču politike, sociologije i ekonomije. I naravno da mi treba da znamo da upravljamo i tim oblastima i te tehnologije za politiku, sociologiju i ekonomiju su zaista prelake, ali današnja naša tema je normalizacija i stabilizacija događaja u našem ličnom životu. Doktor Grabovoj kaže, kao samostalni rad postavite probleme koji postoje u sali ili evo svi mi koji gledamo sve naše probleme i na planeti i u svetu u vidu jedne sfere i uraditi upravljanje za normalizaciju. Šta znači uraditi upravljanje za normalizaciju? Dajete jak impuls iz svoje duše i iz stanja radosti, spokoja i mira zaista želite i šaljete tu svetlost iz duše da se sve normira. I onda ćete videti da ta sfera belo-srebrne boje postaje zaista takva i unutrašnjosti. Znači, sfera je kao lopta, ima slojeve. I vi treba i te slojeve unutra da vidite da su svi u belo-srebrnoj boji. I držite koncentraciju par minuta. Potom uzmite drugu sferu kao drugi fraktal i neka druga sfera bude upravljanje stabilnošću. Dakle, radimo sad dve sfere. Prva je za normalizaciju, a druga je upravljanje stabilnošću. I takođe i ovu drugu sferu posvetlite da bude belo-srebrne boje i to u svim nivoima i slojevima unutar te sfere, znači unutar te lopte. I tada pogledajte kako prva sfera zavisi od druge ili ne zavisi. Znači to treba da vidite. Da li ova prva sfera za normalizaciju zavisi od druge? Gde se one presecaju? U svakom konkretnom slučaju, recimo radite normalizaciju odnosa u svojoj kući ili normalizaciju i stabilizaciju svojih finansija ili normalizaciju i stabilizaciju odnosa u celom svetu. Dakle, treba da vidite gde se ove sfere presecaju. Znači, za svaki konkretan slučaj, a konkretan slučaj je konkretno upravljanje. Recimo, vi možete da radite za čitav svet. Možete da radite neki pojedinačni problem, možete da radite zadatak svih nas koji sada učestvujemo u upravljanju i koji gledamo ove videoklipove na ovom YouTube kanalu. Ili zadatak svih koji slušaju ovoga trena ovo predavanje. Zakone veza na duhovnom nivou vi sami ustanovljavate.
Dakle, koji su to zakoni veza? Jednostavno ćete reći ide 100% izvršenje po normi Boga, jer Bog uvek sve radi sa 100% rezultatom. I držite koncentraciju, 100% izvršenje, 100% lak životni put i zakone veza koje vi sami budete ustanovili na duhovnom nivou, potrebno je sa tim da radite u nekom dužem vremenskom periodu da to postane sastavni deo vaše svesti. Pogledajte kako se menjaju zavisni sistemi, to jest veza sa drugom sferom, kako se menja njen položaj u odnosu prema prvoj sferi. I doktor Grabovoi kaže sada radite, a ja ću vas nadgledati. I ja vam preporučujem da ovde zaustavite videoklip i da bar 5 do 10 minuta radite sa ove dve sfere, da vidite gde se one presecaju za svaki vaš pojedinačni zadatak, problem ili cilj koji želite da rešite, a isto tako i za zadatke u celom svetu. Možete uzeti u obzir i za zadatke svih koji slušaju, recimo upravljanja i tehnologije na ovom YouTube kanalu. Dakle, posvetite dovoljno vremena da vidite kako te sfere rade između sebe, da li zavise jedna od druge, kad zavise, kad ne zavise i vi uspostavljate zakone veza. Vi ste ti koji u stvari stičete ogromnu slobodu na ovaj način, upravljate sobom i celim svetom i dovodite sve do rešenja 100%. Grabovoi dalje kaže kada menjate objekat upravljanja, na primjer gledate drugu sferu, nazivamo je sa tačke gledišta povezanog pod mnoštva. To je prvo mnoštvo su opšti ciljevi upravljanja, dakle ono gde smo rekli da je norma, normalizacija, ona prva sfera, to je opštije. Zakoni veza su različiti, načinivši sistem različitih upravljanja, vi ćete videti kako se uopšte grade sami zakoni veza. I ovde se isto zaustavite par minuta i pogledajte opet ovaj prvi slajd gde ste već radili tehnologiju, odvojili vreme za to i onda gledajte tu drugu sferu koja u stvari je podmnoštvo. Mnogo toga ima, mnogo sistema ima koji rade u ovoj drugoj sferi, a oni su svi međusobno povezani. A opšti ciljevi upravljanja su u prvoj sferi. Dakle, zakoni veze su različiti, to ćete i sami videti i tu postoje različiti sistemi upravljanja. I ovome posvetite neko vreme, bilo bi dobro da ovaj klip poslušate više puta da biste ga u potpunosti razumeli, zato što je važno da se sve strukturira kod svih. I kada pogledate kakva je izgradnja zakona veza, to je takođe upravljanje. Jer mi ako kažemo da će nešto 100% da se ostvari, to je zakon Boga. Kada god radite upravljanje za ceo svet, za makro spasenje svih, tu su već uključeni i vaši lični ciljevi. Dakle, vi možete izgraditi zakone veza onakve kako vama odgovaraju. Lak put, 100% rezultat, jedinstvo sa Bogom, brza strukturizacija svesti i potrebno je da uložite vreme u vaš lični razvoj i u konkretnu praksu. Dakle, kad pogledate kakva je izgradnja zakona veza, to je takođe upravljanje. Onda se pojavljuje vaš beskonačni stepen slobode na duhovnom nivou kada spokojno radite upravljanje koje je vama potrebno. Dakle, vi stičete beskonačnu slobodu i radost. Potrebno vam je, na primjer, da pojednostavite vezu, uprostili ste je. Ako vam je potrebno da učinite složenijom te zakone veza, vi možete to da usložnite i tako dalje, to kaže doktor Grabovoi. On kaže, ovde budite pažljiviji, to je čvorna tačka, ovo je izlazak na dobijanje beskonačnog broja upravljajućih sistema i to u beskonačnom mnoštvu mogućih povoljnih rešenja. Znači, molim vas, vidite, rešenje ne mora biti jedno, povoljno. Znači, rešenja ima beskonačno mnogo. Imate toliko i beskonačno mnogo upravljajućih sistema. Isto tako i rešenja. Povoljnih rešenja, povoljnih načina može takođe da bude beskonačno mnoštvo. One se mogu stvarati koliko hoćete mnogo
I polazeći od kriterijalne tačke organizacije sveta, to je ono što se naziva tačkama obaveznog spasenja koje realno postoje. Dakle, vi radite upravljanje za makrospasenje, recimo da ne bude poplava, vi ćete raditi neki 5-6 svojih tehnologija, ja ću raditi neke druge tehnologije, treći će raditi neke treće, mi svi upravljamo i dobijamo povoljno rešenje, iako svako od nas upravlja različitim tehnologijama. Dakle, te tehnologije su u stvari tačke obaveznog spasenja i one uvek postoje. I ono što je najvažnije u svemu, pogledajte vi kada radite bilo koji vaš lični zadatak, gledajte da tu uvek bude tačka makrospasenja. Zato mi uvek kažemo da svi budu zdravi pa i ja, da svi imaju pare pa i ja, da svi imaju dobre porodične odnose pa i ja, da svi žive u mirnoj državi bez ratova pa i ja. Znači, Grabovoi kaže kako učiniti kada makrozadaci rade za lične ciljeve upravljanja, kada logički faktor može sabrati u sebi taj sistem upravljanja za makrozadatak, tada dobijete da je u logici ovo obavezno tačno. Apsolutno i po vremenu se tačno odrađuje. To je element sažimanja te oblasti koje uvek dostiže makrospasenje. Svi vi dobijate korelisano tačno upravljanje za pojedinačne zadatke. Znači, uzmite da je vaš pojedinačni zadatak jedna belo-srebrna sfera, ta tačka makrospasenja ili sfera neka bude u centru te vaše sfere, znači uvek ćete dostići makrospasenje i uvek ćete tačno svoj pojedinačni zadatak rešiti. Dakle, kada Grabovoi objašnjava, to je malo teže da se shvati, ali kada imate crtež i kada vam ovako raspakujem znanje, to može svako uraditi i zaista nije komplikovano. I nadam se da ćete se vi sad sa ovim složiti. Evo, sada je gotova konačno i ova stranica gde ćete detaljnije moći da pročitate i da se prijavite ako želite na obuku broj 1, obuka Duša vodi uspeh prati, traje 5 meseci, ima 21 seminar o duši plus 8 dopunskih, ukupno 29. Tu su još individualni treninzi, 1:1, ukupno 21 sesija. Imate praksu od 105 dana i mentorski rad sa grupom i pojedinačno. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. Dakle, konačno, evo, posle mesec dana je ova stranica gotova. Mislim da će vam se dopasti. Da li želite da dođete na ovu obuku? Ja bih voljela da dođete, da naučite sve o duši i da možete ta znanja da prenesete prijateljima, članovima porodice, da sami upravljate i da uđete trajno u zonu sreće, radosti i potpunih rezultata. I obuka broj 2, ovo su snimljeni seminari, ovde nemate direktan pristup ni trenerima, ni mentorima. Na jednoj platformi je uspeh 100%, imate više od 40 seminara. Ja sam vam prvo rekla će biti 30. Noće sam pakovala seminare i verujte da sam došla do 56 seminara. Znači, ne treba prenatrpavati, morat ću još odatle da neke seminare udaljim za neke druge obuke. Važno je kada dođete na ove platforme da imate kratke, jasne seminare, da vam sve bude jasno i da imate zadovoljstvo što ste to odradili, što ste primenili i dobili rezultate. Nije ovde poenta nekog zatrpavati sa silnim seminarima, nego dati jasno, koncizno da čovek razume, pa i dete od 5 godina i da to može da se primeni. Znači, ovde imate i ogromne bonuse u vrednosti od 250 € za uplate do 30.12.2023. I ovo sve dobijate po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 €. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa, a koji su to ogromni bonusi možete pogledati na ovom linku ili na našem sajtu, a link ćete imati ispod klipa. Na kraju ne zaboravite, bez obzira na nered oko vas, da vi držite konce u svojim rukama. Setite se, smirenost dolazi iznutra, a stabilnost je nešto što svako od nas može postići. Do sledećih susreta, neka vas ove tehnologije vode ka mirnijoj i uravnoteženijoj budućnosti. Budite svetionik mira u promenljivom svetu. Hvala na gledanju i ne zaboravite da se pretplatite za više inspirativnih sadržaja i kliknite na zvonce da biste dobijali obaveštenja kada je video klip dostupan za gledanje. Pišite u komentarima kako vi normirate događaje
i koje su vam omiljene tehnologije. Zašto je ovo važno da se piše u komentarima? Pa svi novi koji dolaze da steknu sigurnost, više informacija, da mogu brže da urone u znanja, da uzmu ono što njima treba, da praksaju i da dobiju rezultate. A to jedino možemo postići ako svi zajedno damo svoj udeo u čitavom ovom delu širenja učenja na ceo svet. Ja vam se zahvaljujem od srca i želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pogledajte šta ima na našem sajtu. Sajt je novi www.večnamladost1489999.com. Knjige i seminare kupujete na +38 160 725 2929. Poljubac svima, volim vas sve i želim vam prelepe praznike, ne samo da budu sad za Novu godinu i Božić, nego tako da bude svaki dan, svakog trena u našem večnom životu, ovde i sad. Budite večni i budite srećni.